Kuvanjem riblje čorbe na gradskom trgu u Staroj Pazovi započela je turističko-gastronomska manifestacija koja je okupila preko 60 izlagača iz čitave Srbije, a da su Sremci imali šta da probaju dokazuju razni specijaliteti. Sremci mogu da probaju ovde sremačke čvarke, prave, rađene na stari način, kako se uvek radilo. Imamo lepo rolovanu slaninu, ima domaća kobasica, roštiljska kobasica, kulen, pečenica, slanina. Probaće svako ko se ovde pojavi, ko dođe, ko ima želju da proba. Eto, to je taj naš kotlić koji mi spremamo, ribe, dunavske. U ponudi imamo od starih kolača šapice, vanilice, salčiće, štrudle, tu su i ovi malo moderniji kolači za slave, bajadere, grilijaš, rozen, razne vrste kuglica, tako da ima preko 40 vrsta sitnih kolača. Izlagače i goste, među kojima su bili i predstavnici republičke i pokrajinske vlasti, u ime domaćina pozdravio je predsednik opštine Stara Pazova, koji je izrazio uverenje da će Srem upravo po ovoj manifestaciji postati prepoznatljiv. Opština je posvećena ovakvim manifestacijama, naravno, i ovo će postati tradicionalna manifestacija, kako smo i rekli, negde oko Svetog Ilije, pošto od sledeće godine dan naše opštine će biti praznik Sveti Ilija, koji je tradicionalno vezan za mesto Staru Pazovu i logično je bilo da to postane dan opštine. Tako da će se ova manifestacija malo pomeriti kada je lepše vreme. Prvi dan Gastro Srema samo je zagrevanje pred subotnje druženje kada će se održati gastronomska izložba i kada će duh narodne igre na trpezu Srema doneti najmlađi čuvari tradicije, dok će se sa publikom u večernjim satima družiti Lexington Band.